Imali smo prilike da pogledamo prilog, kolega novinar, kao što sam te najavila, sud o tome, mislim ne sud, nego hoću da kažem kodeks ponašanja, granice dobrog ukusa. Kampanja još nije ni počela, a već se koriste razni, mogu slobodno kažem, alati kako bi se urušio sistem vrednovanja i medija, ali i sam premijer i ova vlada. Pa dozvolite mi samo da se osvrnem u jednu ili dve rečenice na ovaj drugi deo vašeg priloga, na ovaj potpuno neprimeren vic ili pošalicu vezan za pripadnike romske nacionalne zajednice. Znate, to se desilo samo nekoliko dana pre nego što smo ovde u Srbiji, kao i u celom svetu, obeležili dan sećanja na holokaust. Tokom holokausta su najveće žrtve upravo bili Jevreji, Srbi, kao i ostali slovenski narodi i pripadnici romske nacionalne zajednice. Više stotine hiljada Rome je na najstrašniji, najužasniji način ubijeno tokom tih ratnih događanja i mislim da je svaka pošalica na taj račun apsolutno neprimerena. Znate, svima nama negde smeta i treba i mora da nam smeta kada se na jednoj zagrebačkoj televiziji voditelj osvrne na Srpsku nacionalnu zajednicu govoreći da na Cvetnom trgu gde se nalazi Srpska pravoslavna crkva treba da stoji upozorenje pazi oštar četnik, gde majke sa decom paze da ne vide srpskog sveštenika i tako dalje, a u isto vreme malo nas se kritički osvrne na ovo po meni skandaloznu šalu Ivana Ivanovića. Meni je žao, zato što iako retko gledam televiziju, sam volio da pogledam njegove emisije, negde mi je taj njegov humor bio prijemčiv, ali se prosto nadam da sam mu se ovako nešto više neće ponavljati. Sad kada govorim o zloupotrebi dece, zaista i sam sam roditelj i sam imam decu sličnog uzrasta i ako ništa drugo, bar zbog toga sam svestan da deca tog uzrasta zaista ne mogu imati politički stav. Svaki razgovor na političke teme sa decom tog uzrasta, emitovanje tog razgovora na televiziji predstavlja veliku, veliku manipulaciju i zloupotrebu. Jako je dobro što su se strukovna udruženja oglasila tim povodom. Vidimo da je čak i neka vrsta izvinjenja stigla sa prve televizije, ne i od samog Ivana Ivanovića. I bitno je dakle što su i regulatorna, nezavisna regulatorna tela zauzela stav. Ja eto često volim da gledam, posmatram čašu kao polupunu pre nego li polupraznu, pa ću naći nešto dobro u svemu ovome, a to je da se ovakav ozbiljan incident desio na samom početku izborne kampanje ili čak pre njenog početka i da svima treba da služe kao neka vrsta opomene da se slične manipulacije i slične zloupotrebe u kampanji koja nas očekuje, koja će biti veoma duga, teška, moguće i prljava, ne ponavljaju. Ovo nam i sve govori da su mediji u stvari slobodni, a opet imamo situaciju da upravo Demokratska stranka i opozicija kritikuju premijera Srbije i vladu kako je diktator i da ne dozvoljava da se bilo šta pušta i da ima cenzure. Pa ne znam samo da li gledaju i ni čitaju Kurir, da li gledaju N1, gde to ima cenzure, na kojoj od tih televizija, na prvoj, da li možda na prvoj ima cenzure? Pa evo, pogledali ste emisiju Ivana Ivanovića. Pored nezavisnih novinarskih udruženja, pored toga što se REM oglasio, gospodin Knežević, je li tako? Pored toga što smo videli da i Nacionalni savjet se oglasio, oglasio se i ombudsman. A ti kažete sad da možda ombudsman štiti Aleksandra Vučića od ovakvih napada novinara. Gospođa Žeželj kao zamenik republičkog ombudsmana koja je rekla da je krajnje neprimereno da se deca koriste za takve stvari. Znate, ja kad takve stvari vidim kao pravnik, ja mogu samo da kažem sledeću stvar. Otkud vam pravo? Otkud vam pravo da koristite decu u političke svrhe? Politički život se uključuješ kada imaš 18 godina, tada stičeš pravo da biraš i da budeš biran. Do tada si dete, do tada ti ne trebaš da se baviš. Do tada treba da se baviš nekim drugim, lepšim stvarima u životu, verovatno lepšim. A znate, deca ako se uključuju u politički život, pogotovo na jedan ovakav način, to je, ajde da kažem, bar koleginica koja je zamenik ombudsmana, rekla to je nehumana stvar, nemojte takve stvari da radite. Dovedete dete od 8 ili 9 godina i kaže, ej, Vučić je loš, njega treba smeniti zato što ne da penzije. Na čega to liči? Jel tako počinjemo kampanju? Jel se tako sa prve počinje kampanje? Jer to geg, jer to humoristička emisija, jer to šala, jer na to treba da se smemo ili na onaj drugi vic? Pa mislim da jednostavno takve stvari su vrlo nekorektne. I još jednu stvar moram da primetim. Ja sam takođe, isto kao i vi, gledam televiziju. Jako se ne varam, ta emisija je preporučena za gledalce preko 12 godina. Šta mu traže deca od 7 i 8 godina u emisiji? Ako se ne varam. Znate, deca od 7 ili 8 godina, a emisija čini mi se, ne preporučuje se deci mlađi od 12 godina. Znate, takve stvari su vrlo neprimerene. Tanka je granica između dobrog gega
i apsolutnog skandala. Ovo nije prvi put da čovjek pravi skandal. Naravno, o tome treba da govore nezavisne strukovne organizacije koje treba da kažu, izvinite, to je protiv kodeksa ponašanja novinara, to je protiv ovog i ono. Ali znate, sad je ušao čovjek i u političku kampanju jasno izražavajući svoj politički stav. E, to je ono što je loše. Eto, imali smo prilike i ovih dana da vidimo da je Bojan Pajtić podigao tužbu prema glavnom i odgovornom uredniku Draganu Jovočićeviću. Kako to komentarišete i, kao što sam i rekla, proteklih meseci, opšta je hajka u medijima? Da, u Srbiji ima mnogo povike o cenzuri i sam ovaj iskaz u sebi sadrži jednu unutrašnju kontradikciju. Da zaista ima cenzure, ne bi bilo povike o njoj. Kada govorimo o tom činu pokrajinskog premijera i lidera takozvane vlade u senci gospodina Bojana Pajtića, jasno je da se radi o pokušaju gušenja medija, jer kada vi pokrećete tužbe protiv medija, tražite enormne novčane iznose, vi ih time zaista opterećujete i onemogućujete njihov rad. Ja sam najskloniji tome da kada bi se našao u sličnoj situaciji, ne daj Bože, da smatram da su negde moja prava ugrožena nekom vrstom klevete i tako dalje. Ako bi se i odlučio za neku vrstu tužbe, tužio bih za onaj simbolični iznos od 1 dinara kako bi stekao pravo da se moj demanti, između ostalog presudom, nađe na listovima tih novina. Dakle, čim su toliko veliki novčani iznosi u pitanju, radi se svakako o političkom obračunu sa medijima, čije izveštavanje se nekom političkom lideru ne dopada. Da se vratimo na pitanje takozvane cenzure, potpuno se slažem sa gospodinom Galićem. Svi koji govore o takozvane cenzuri u Srbiji mogu da uzmu svoj daljinski upravljač, da prebace kanal na svom televizijskom aparatu, na televiziju N1, na neku drugu televiziju, mogu da kupe Kurir koji, naravno, ja ne smatram štampom, ali upravo u tom Kuriru se mogu naći najbanalnije, najbizarnije optužbe na račun i premijera Srbije i drugih pripadnika državnog rukovodstva. Ok, neka to bude mera slobode medija, ali svakako o cenzuri ne možemo da govorimo. Čekajte malo, ne morate vi gledati neke privatne ili strane televizije, gledajte nacionalnu televiziju, gledajte RTS, pa ja vas pitam vaše gledalce, pitam javnost, da li se tu radi o bilo kojoj vrsti cenzure ili je naprotiv? Mislim, ne možemo uopšte pričati o tom. Što se tiče, samo ako biste bili ljubazni da ja koju reč kažem vezano za postupanje predsednika pokrajinske vlade i predsednika demokratske stranke. Naime, čovjek tuži za klevetu i to je svačije pravo. I on to može da radi i to je njegovo legitimno pravo. Ali ko tuži za klevetu? Za klevetu tuži čovjek koji je držao karte iz Bodruma. Za klevetu tuži čovek koji je rekao da Srpska napredna stranka piše po Novom Sadu smrt Pajtiću, a ispostavilo se da to piše aktivista demokratske stranke. Za klevetu tuži čovek koji je klevetao predsednika Srpske vlade, zbog koje je predsednik Srpske vlade čovek išao na poligraf da kaže, izvinite, ovaj laže. Gde ste vi to videli? U savremenom svetu, bilo kom, u kom društvu, da premijer jedne zemlje, da bi dokazao, sopstveno, ide na poligraf. Znači, čovjek je toliko daleko otišao da kaže, izvinite, ja to nisam radio, izvolite, stavite me na poligraf. Čovjek koji mora da dokazuje da nije u nekakvom Dubaju, jer je to izmislio neko iz demokratske stranke. Pa oni se bave izmišljotinama i samo se bave izmišljotinama i prave afere od tih izmišljotina da bi jednostavno skrenuli pažnju srpske javnosti sa stvari koje su značajne pre svega za našu državu. U vreme kada su naši privrednici, naša država i gotovo cela srpska vlada bila u Kini, ako se ne varam, koju smo aferu imali? Šta smo imali? Imali smo vetroparkove, čini mi se, ili nešto poput toga. Znate, kad god nešto dobro se krene uraditi i kad se god nešto dobro radi u Srbiji, onda se pažnja svih tih medija koji su, pod navodnicima, cenzurisani, usmerava na nešto drugo. Sada imamo nekakvu klevetu Pajtićevu. Pa koga će Pajtić više da kleveće? Pajtić dve jednake nije znao da izgovori u poslednjih 15 godina. Znate, kad kao mlad čovek sa 30 godina izvadite karte iz Bodruma i shvatite da vam je obmana prošla, onda se na taj način ponašate ceo život. A prošla vam je tada nekažnjeno. Upravo to što ste rekli, ali čini mi se da tih 16 godina vlasti demokratske stranke, oni sa ovakvim načinom pokušavaju u stvari da skrenu pažnju na druge stvari, upravo da se ne pokaže šta su uradili upravo u pokrajini,
a vi ste inače i poslanika, imali smo sad situaciju da su revizori došli i, je li tako, napravili da, to? Da, to je poseban skandal u Pajtićevoj vladi i generalno u administraciji koju predvodi Demokratska stranka u autonomnoj pokrajini Vojvodini proteklih 15 godina, kao što vi kažete, ali sada pričamo o 2014. godine. Naime, dobili smo izveštaj Državne revizorske institucije za 2014. godinu i našli smo se u čudu. Bili smo poraženi sa ovim što smo mogli da vidimo. Dosta o tome možete podatke, o tome vaši gledalci podatke, o tome mogu vidjeti na sajtu 021. U 2014. godini pokrajinska administracija je nepravilno evidentirala 2 milijarde dinara. Milijardu i 800 miliona dinara su potrošili na javne rashode bez ikakvog pravnog osnova ili bez odgovarajućeg pravnog osnova po mišljenju državnog revizora. Ne po mom mišljenju ili gospodina Starovića, državni revizor potpisao i dao izveštaj. Sve rashode gotovo za 2014. godinu oni su potrošili bez odgovarajućeg pravnog osnova. Državni revizor je prilikom svoje kontrole rada pokrajinske vlade pronašao da je na desetine ljudi radi u pokrajinskoj vladi bez odgovarajuće stručne spreme. Pa ajte da vidimo ko zapošljava partijske kadrove. Državni revizor našao ljudi rade bez stručne spreme. Stručna sprema je knjižica Demokratske stranke. Državni revizor je također našao da je pokrajinski sekretarijat za sport davao sportskim udruženjima novac bez konkursa. Državni revizor je također našao da je pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, na čijem je čelu upravo gospodin Bugarski, kojeg ste gledali u prethodnom prilogu, bez konkursa dao udruženjima građana 10 miliona dinara u 2014. godini, to je skoro 100.000 eura, je čovjek podelio narodnih para, taj čovjek sa tog priloga. Narodnih para je podelio u 2014. godini udruženjima po svom slobodnom nahođenju. A mi smo govorili u pokrajinskoj skupštini da Demokratska stranka, odnosno njeni članovi, formiraju udruženje i da taj način dobiju odgovarajući novac od strane pokrajinske administracije, niko nas nije slušao.